kapiram da svako ima neki dan kad mu nije do toga. Naravno, ja sam isto čovek kao i ti i naravno... Brate, veruj mi, nisi kao ja. Ne, kao i svaki čovek, ja sam čovek od krvi i mesa i što ste teo da kažem, naravno da imam dane kada se probudim, jednostavno nije ti nivo testosterona isti svakog dana, to se menja, znaš, i samim tim i libido ti opadne i nekad jednostavno boli te glava, znaš, nekad boli te stomak, a šta ćeš, imaš zakazano snimanje kod tebe, šta pita, nećeš sad ispališ ni tu koleginicu, ni tu produkciju, ni ovo, znači, profesionalizam je... Ko je za tebe bio najveličanstveniji trenutak u tvojoj porno karijeri? Mislim, svaka karijera manje više ista, čovek sanja da nešto radi, krene to da radi, tu mu je prvi susret sa realnošću, da li je to za mene ili nije za mene, ima li za mene šanse, onda ako ima šanse, ideš, probijaš, radiš, ali dođe jedan moment, ako si uspešan, naravno, dođe jedan moment u kome ti kažeš sam sebi, to je to, brate. To je kada sam ja maštao, to je to. Danas sam to što sam želeo da budem.